Poštovani predstavnici medija, poštovani građani Republike Srbije, želim da vas obavestim o jednom skandalu koji se danas dogodio, o neviđenoj torturi nad majkom šestoro dece. Naime, Jelena Miletić iz Loznice danas je otišla da podigne ličnu kartu za svog najstarijeg sina i s obzirom da postoje kazne, novčane kazne koje su izrečene zbog toga što nije vakcinisala svoju decu, Jelenu Miletić su automatski uhapsili i odvezli u pritvor u Požarevac. Dakle, majka šestoro dece je bez suđenja strpana u maricu i iz Loznice odvezena u zatvor u Požarevac. Nikoga nije interesovalo da li je njeno šestoro dece zbrinuto i kako će ona da organizuje čuvanje i nadzor svoje dece. Osuđujemo ovu neviđenu torturu i tražimo da Jelena Miletić pod hitno bude puštena na slobodu, da može da se brine o svojoj deci i da može da se brani sa slobode. Podsjetit ću, Srpski pokret Dveri je i ranije govorio o vakcinaciji. Mi se ne protivimo vakcinaciji, naprotiv, svesni smo koliki je njen značaj, ali nećemo dozvoliti da tema kvaliteta i bezbednosti vakcine ostane po strani. Dakle, vakcinacija je neophodna, ali je isto tako neophodna bezbednost svih građana Republike Srbije, pre svega naše dece, koja imaju pravo da dobiju adekvatnu zaštitu. Svesni smo da Torlak više ne proizvodi vakcine, da niko u ovoj državi ne garantuje kvalitet vakcine, niko ne garantuje sastav onoga što se ubrizgava našoj deci i ja zaista mogu da razumem zabrinutost roditelja. Mi, opet kažem, nismo protiv vakcinacije, ali jesmo protiv represivnih mera koje se prema roditeljima preduzimaju. Hapšenje Jelene Miletić i njeno sprovođenje u zatvoru u Požarevcu prosto pokazuje do koje mere smo mi pali kao društvo i kao država. Žena koja je nedavno učestvovala u paljenju kuće i pokušaju ubistva nosi nanogicu, a Jelena Miletić, majka šestoro dece, je bez suđenja po hitnom postupku sprovedena u zatvor. Još uvek ne znamo ni ko je ubica Stanike u Doljevcu, ne znamo šta nam se radi sa državnom teritorijom, ne znamo gde su nam granice, ne znamo šta nas čeka kad dođemo u institucije, da li ćemo biti uhapšeni zbog nekih akata koje tajno donose Vučićevi poslušnici. Dakle, mi zaista imamo jedno vanredno stanje u državi koje nema ko da proglasi. Naglašavam da je hapšenje Jelene Miletić iz Loznice političko hapšenje, jer ona, pored toga što je majka šestoro dece, ponavljaću to neumorno u javnosti ovih dana, ona je i supruga Slaviše Miletića, člana predsjedništva Srpskog pokreta Dveri. Sve to pokazuje do koje mere Srpska napredna stranka vrši represiju u ovom društvu i da je neophodno da ih pod hitno zaustavimo. Svakako očekujem mnogo veći broj građana na protestima narednih dana zbog ovakvih skandala koje u kontinuitetu vrši Srpska napredna stranka, ali pre svega očekujem hitno oslobađanje Jelene Miletić iz zatvora. Ona mora hitno da se vrati u svoju porodicu i da pazi na svoje šestoro dece. Da li ima pitanja? Ako nema, mi idemo dalje
da razmotrimo sve načine kako da pomognemo ne samo Jeleni Miletić, već svim majkama koje su ugrožene zbog stava Aleksandra Vučića da su majke mafije.